U futoškom pozorištu tražilo se mesto više kako bi meštani čuli ono što lideri naprednjaka imaju da kažu. Nakon što je predsednica mesnog odbora te stranke u Futogu i poslanica u Skupštini Srbije Jasmina Obradović predstavila kandidate za savet i nadzor mesne zajednice u Futogu, prisutnima se obratio lider novosadskih naprednjaka i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, koji je uveren u pobedu na izborima. Ne trgujemo ni sa državom, ni sa gradom, ni sa Futogom. Ni sa čim ne trgujemo. Hoću da se zahvalim našim prijateljima iz Nove Srbije, iz Treće Srbije, koji su sa nama zajedno u ovoj borbi za nastavak priče u Futogu, za nastavak razvoja Futoga. Mi nismo mnogo obećavali, mi smo pokazali prethodnih dana, prethodnih nedelja šta može se učiniti za Futog. I to nije dovoljno. I ono što je najvažnije, i što vam ja obećavam, neće se zaustaviti radovi nakon izbora u Futogu. Potpredsednik naprednjaka Igor Mirović podsjetio je na prethodne rezultate stranke i, kako kaže, veruje u pobedu na izborima u nedelju, koja je važna ne samo za Futog, već i za celu Vojvodinu. Ali verujem da uz pomoć građana i Futoga, i ranije Srbobrana, i Apatina, i Odžaka, i Kovina, i svih novosadskih mesnih zajednica, dakle, verujem da uz pomoć građana koji jasno iskazuju svoju volju, to više neće moći. I zato je važna pobeda u Futogu. Ne samo zbog Futožana, ne samo zbog Novog Sada, već i zbog cele Vojvodine. Moramo da im pokažemo da se rodila narodna snaga, da se rodila nada, da je izlaz blizu, da je svetlo na kraju tunela pred nama i da taj proces vodi Srpska napredna stranka. Članica predsedništva Srpske napredne stranke, Maja Gojković, kazala je da ta stranka želi da ujedini Futožane, za razliku od ostalih koje pokušavaju da ih podele. Srpska napredna stranka je jedina stranka u Futogu koju Futožane želi da sabere, zato što svi smo mi pomalo Futožani i ono što je naša poruka svim Futožanima je da je najvažnije da ste svi vi Futožani, da ste bitni i da jedino zajedno možemo da učinimo da Futog bude lepo, pristojno mesto, mesto za uzor svakoj porodici koja živi ovde. Podsetimo, u nedelju se u Futogu održavaju izbori za savet i nadzor te mesne zajednice.